Od ranog jutra u dvorištu Radića u Grabovcima se nije stajalo. Kada je svinjokolj, imaju svi svoje zaduženje. Zna se ko je u čemu najbolji, jer sve mora biti onako kako treba. Potrudio se i domaćin, uhranio je svinje težine do 190 kg, jer Sremci vole meso i sve đakonije koje spremaju za sledeću godinu. Moje svinje iz moje farme, poljoprivredne farme, ali mala farma tipa B, ali trudimo se da bude kvalitetno. A ako ne verujete, možete pogledati. Slanina prva liga. Ja ne fušerim nikada, samo što za svinjokolju, za našu upotrebu, to imamo malo veće nego što ide za klasično klanje zbog više mesa, više slanine, zrelije meso za preradu zbog toga. A za prodaju ide u klasi do 130 kila, a ovo su već malo veće svinje. Da bi sve bilo kako domaćin želi, treba imati i dobrog majstora. Od njega zavisi kako će biti isečena slanina, šunka, čvarci, kako ostavljene kemenadle i plećka. Godinama Radićima pomaže majstor Bane, kako zovu Čedu Bukorca iz Grabovaca. Majstor Bane tu treba samo dobar nož i kvalitetno meso. Treba dobar majstor da bude, da uradi kako treba, da bude meso kvalitetno i sve, ali gazda je dobar i dobro je odranio svinje. Svaka mu čast. Evo, mi sad radimo, panglujemo, već ovo je ekstra kvaliteta mesa. Kvalitetno i dobro. Najviše od svega Sremci vole čvarke. Za njihovu pripremu treba dosta vremena, ali i iskustva. Taj posao najčešće rade domaćice, a svaka od njih ima i neke svoje male tajne. Svetlana Radić je i ovoga puta odradila majstorski posao, jer je napravila čvarke baš onakve kakve vole njeni ukućani. Ja sam danas zadužena za čvarke. Pošto ja to u principu i pravim najbolje od svih ovde u ovom okruženju. Znači, na jednu količinu ove oranije i sam levenih čvaraka stavim otprilike 2 litra obične vode, pola litre svežeg mleka i mešaš do iznemoglosti. Vatra lagana, dim u oči, suza poneka, a muzika u pozadini. Spremili su Radići i kobasice, i kuleni, i džigernjaču. Slanina baš onakva kakva treba. Dobro će doći na proleće kada počnu poljoprivredni radovi. Biće radnika u polju, a posle dobrog doručka svaki posao će biti lakši.